Pozdrav svima ljudi, Muđa ovde i ljudi, dobrodošli na 100. klip na ovom kanalu. Da, ljudi, dobro ste čuli, 100. klip na ovom kanalu. Evo, ja sam malo pre ustao, znači osjećam se kao govno. I znači, pogledao sam sada na YouTube-u, imamo 7000 subscribera, znači više od 7000 subscribera, 415.000 view-a, 1.500.000 odgledanih minuta. Znači ljudi, ovo je veliki, ali veliki uspeh za ovaj kanal. Znači, sve smo to uradili za samo 100 klipova. Jeste da je, da ima kanali koji imaju, na primjer, 70 klipova, imaju 20.000 subscribera, ali to je verovatno vlog. Gameplay kanali su najteže, znači najteže da se probiješ, najteže bilo šta. I mi smo to sve uspeli za veoma kratko vreme. Znači, prvo što bih htio da kažem je hvala svima, znači hvala ljudi svima koji su mi pomogli na bilo kakav način. Znači, ili da li ste mi dali reklamu, ili ste mi jednostavno lajkovali klip, komentarisali, subscribeovali se na moj kanal, lajkovali ste mi stranicu, bilo šta. Hvala vama, znači hvala vam puno, jer da nije vas, ja verovatno ovo ne bih radio, pošto od YouTube-a ja druge koristi nemam, sem vaše podrške naravno. Znači, htio bi svima da se zahvalim, znači hvala svima, znači da nije vas, ja ne bi snimao. Onda bih htio da kažem neki, da odvojim jedan minut, da kažem početnicima, znači onim manjim youtuberima, na šta moraju da obrate pažnju kada počnu da snimaju. Znači ovako, morate prvo da pazite. Ja kada sam počeo da snimam, ja nisam imao pojma šta ću snimam, meni je prvo bio uzor The Red Bread. Pošto lik je smiješan, na neki način, ima dobre komentare, ali nema facecam i meni se to svidjelo, pošto nisam to da pokažem svoje lice na YouTube-u. Onda sam ipak to uradio, znači ipak sam krenuo sa facecamom, krenuo sam sa komentarima, onda bilo je sve lakše, znate. Znači, na Outlastu nisam koristio facecam i to hoću da napomenem. Znači, kada počinjete da snimate, odmah, znači istog trenutka, prvi klip neka vam bude sa facecamom, pošto ćete se kajati ako sada, znači najnovija horror igrica koja je trenutno najjača, je Daylight. Pokajat ćete se za mjesec, dva ako je snimite bez facecam, pošto to će da bude, znate kako, nije fora samo da ono, vrisnete u mikrofon i onda kao svi, ujabo, to je suplašao. Lepo je vidjeti nečiju reakciju dok igra horror igru. I ja se kajam zato što nisam snimio Outlast sa facecamom. Zato hoću da napomenem, znači od početka probajte da koristite facecam i nećete se pokajati. Znači, verujte mi, bit će vam super. Onda hoću da napomenem također da budete svoji. Znači, kada krenete da snimate, budite svoji. Nemojte da koristite tuđe fore, nemojte isti editing da koristite kao neki poznati youtuberi. Nemojte da jednostavno koristite njihove fore, znači budite svoji. Napravite svoj kanal, znači da bude vaš, da budete vi. Najlepše ćete stupiti u kontakt sa subscriberima, znači da se vežete za subscribere tako što ćete da budete svoji. Znači da nećete da se pravite, da glumite nešto pred kamerom, pošto je to nešto najgore što možete da uradite za vaše subscribere i za vaš kanal. Onda snimajte igrice koje ljudi vole da gledaju. Nemojte sada, pošto evo, ja znam da na Balkanu ima ko zna koliko kanala koji snima samo Minecraft. Ja neću da kažem da su smoreni, ali ih ima previše. A ovih kanala koji su, na primjer, za horror igrice, za najobičnije igrice, za ozbiljne igrice, njih je malo. Njih je jako malo. Minecraft, znači, Minecraft je ovde, znači ove ostali su ovde. I onda, veoma je teško ako počnete kanal koji je glavna igrica Minecraft. Znači, jako je teško da se probijete od ovolikih kanala. Najbolje da počnete nešto što još nema na Balkanu. Najbolje da počnete nešto kao što, evo, na primjer, ja sam počeo. I onda, mnogo će da vam bude lakše, mnogo će ljudi da vas primeti, pošto ste drugačiji. Znači, ako ste drugačiji, onda ste i na neki način bolji. Ali neću sad ja to da kažem da sam bolji, ali ako se trudite da budete drugačiji i ako ste dobri u tome, onda će da uspete. Nemojte toliko da ste opsednuti subscriberima. Znači, nemojte da budete toliko opsednuti uopšte da budete popularni. Znači, ako vi počinjete na YouTube-u da radite zbog popularnosti, zbog
nemam pojma ni ja, zbog novca, vi najvjerovatnije nećete uspjeti. Pokušajte ovo što radite, da radite iz ljubavi. Znači da imate neku povezanost sa YouTube-om, da imate, da ste povezani sa vašim subscriberima, da trudite se da ih nasmete, trudite se da im zadovoljite svaku želju, znači ako što hoće da vidu klipu. Nemojte sada ovo da radite zbog neke velike slave ili tako nešto. Znači, čovjek najbolje radi ono što voli. Znači, to morate da upamtite. Najbolje radi ono što voli. Ako vi ovo radite zato što hoćete nešto od toga, neku korist, što se tiče novca ili slave, bolje nemojte ni da počnete da radite zato što vjerovatno, ne vjerovatno, nego 99% nećete uspjeti. Radite ovo zato što volite i trudite se da vam ovo ostane hobi. Znači, ako već bude posao, još bolje, znači vi ste počeli ovo zato što radi, zato što volite. I ako ovo iz hobija pređe u neku obavezu veliku, u posao, to je još bolje za vas. Znači, još bolje za vas, zato što ćete onda imati posao od koga ćete da zarađujete i jednostavno vi to volite da radite i zarađujete od toga. Znači, nema ništa lepše od toga. Morate da budete oprezni na to, nemojte da koristite toliko strane pesme u klipovima, pošto možete lagano dobijete copyright ako niste partner. Nemojte odmah da vam zine dupe također i za partnerstvo. Pošto imate te, da kažem, firme koje su stvarno loše i onda će da padnete u ugovor sa njima na, na primjer, 2 godine i ne možete da se otarasite njih, a već ste započeli neki dobar YouTube kanal. Da kažem. Znači, ako ti sad imaš 300-400 subscribera, jedva si ih dobio. Nemoj da sad ti zine dupe za neko partnerstvo i da misliš da ćeš da dobiješ pare i da postaneš partner sa njima i odmah, ono, znaš, na primjer, ne dobiješ pare i hoćeš da raskineš ugovor, ne možeš 2 godine. Znači, nemojte, trudite se prvo da radite ovo sve zbog sebe, onda se trudite radite zbog drugih i verujte mi, uspjećete. I to bi bilo to što bih htio da kažem, znači, za ove manje youtubere i šta bi još da kažem, da. Kako sam ja uopšte počeo? Pa pazite, ja sam počeo ovo iz čistog zezanja, znači ja nisam imao nikakav plan šta će da bude, ja nikad nisam ni sanjao da ću da imam više od 1000 subscribera, znači pošto sam ja na YouTube-u već od 2008. godine, imao sam kanal i stvarno je bilo teško, stvarno je bilo teško i sada, eto, počeo sam ovaj YouTube kanal čisto iz zezanja, znači prvu epizodu sam snimio u 11 sati uveče, izbacio sam je oko 3 ujutru, to je bio Hitman Absolution. On je izašao 29. septembra. I eto, onda sam izbrisao te klipove, znači ceo Hitman Absolution sam snimio i onda sam izbrisao te klipove i vidio sam da pali kod ljudi to što sam drugačiji i što sam snimao horror igrice. I onda sam krenuo Outlast, Pesadelo, Unfair Mario, Cat Mario, znači to nisu horror igrice, to su ti. To su igrice više za reakciju, znači da vidu reakciju na facecamu. I zato sam počeo i sa facecamom. Snimao sam Amneziju, treba mi da je završim. Znači imam dosta igrice koje treba da završim, ali nisam još ni do pola stigao, na primjer. I to ću sve da uradim, naravno. Ali hoću da kažem da sam počeo iz čistog zezanja. I onda se ovo zezanje pretvorilo u obavezu. Znači ovo je sada po meni obaveza, pošto me 7000 ljudi prati. Ja ne mogu sada kažem, ej, alo, vi 7000, ne brate, neću s njim klipovići. Znači, to ne može. Ovo je jedna obaveza i mnogo je teško. Mnogo je teško, kada sam počeo ovo, ja sam mislio da će ovaj posao, ovo nije posao, ali sam mislio da će ova obaveza, ovaj hobi, od jednog dana, znači 24 sata, da mi oduzme 20 minuta. Međutim, to nije tako. Da, mnogo je teško održati kanal na YouTube-u, održati aktivnost na YouTube-u. Pošto 20 minuta je mnogo malo. Vi, znači 20 minuta bukvalno snimam klip. Onda i treba da ga editujem. Znači, morate da editujete vaše klipove. To je mnogo, mnogo zajebano ako ste napravili tako dobar klip da možete ko zna koliko edita da uradite na njemu. Onda sigurno potrošite sat i po dva samo na edit. I onda od tih 20 minuta koje sam mislio da će da mi oduzme, pretvorio su 3-4 sata na dan. I mnogo je zajebano, znači morate da budete aktivni, morate bar nedeljno 3 klipa da izbacite. Ja izbacujem se sad nedeljno, mislim 1 ili 2 klipa. Pošto nemam vremena, sad će kraj školske godine, naravno na leto ću da izbacujem možda na
tri klipa nedeljno, to će bude ono na brzinu. I tako, znači to bi teo isto da kažem. 101. klip, naravno, to će da bude Daylight. Znači, Daylight moramo da snimimo, to je jebačka igrica, sam čuo. I to ćemo morati da snimamo. Onda ću da završim Unfair Mario. I mislim da je vreme da napravimo još jednu smešnu montažu. Ja mislim da vam se svidela prošla i nadam se da će vam se svidi ovo, pošto ovi klipovi u prošlosti imamo otprilike 15 klipa materijala za smešnu montažu 4 i mislim da su klipovi stvarno dobri i da ima dobri smešnih scena. I mislim ljudi da bi ovo bilo to. Znači, hvala svima koji ste gledali ovaj klip, hvala svima koji su subscribe-ovali moj kanal, hvala svima koji su lajkovali stranicu, hvala svima, znači svima. Ovo je bio 100. klip na mom kanalu, ja mislim da više ovo neću praviti, znači na primjer vjerovatno ću napraviti ovako nešto još, ako bude 1000 klipova, a ovako više ne, znači 200, 300, 400, 500, na svaki 100 klipa da napravim kao poseban klip, specijal, to više neću, znači ovo je samo jedna brojka i to bi bilo to. Hvala svima što ste gledali, ovo je bio Muđa sa 100. klipom na ovom kanalu i vidite, brate, vidite, crko sam, znači, malo pre sam ustao. Malo pre sam ustao, Kema napravila musaku i sad ću da idem da jedem. Mama! Mama! Šta si pravila za jelo? Ej, krompirići i jaja, nek ide se okurac. Okej. Hvala svima i mi se vidimo u 101. klipu koji će da bude Daylight, prva epizoda, eto odmah da vam kažem šta će bude. Hvala svima i PEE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 E